104. godišnjicu od osnivanja Privredne komore Vojvodine obeležićemo danas, naravno, uz dodelu priznanja najuspešnijim privrednicima, među kojima je i gospodin Palaban. Upravo zbog toga što želimo da istaknemo one među nama koji su svojim radom i čije su kompanije svojim radom, svojom aktivnošću, svojim snažnim preduzetničkim duhom, svojom na kraju krajeva ličnom kartom u kojoj možemo vidjeti i izraženu dobit koju ostvaraju za sebe i za društvo, uspeli da se istaknu među nama. A privreda je, kao što znate, oblast koja pokreće sve druge društvene oblasti, tako da je privreda i u minuloj 2022. godini uspela, posebno u Vojvodini, da kroz snažne pokazatelje zapravo zaradi i za druge oblasti. I otuda veoma ambiciozni programi na svim nivoima vlasti koji podrazumevaju ulaganje i u socijalnu sferu, u razvoj univerziteta, u zdravstvo, u školstvo. Neki od tih projekata biće realizovani i ovde u Novom Sadu. Važan podatak koji Boško nije rekao, a ja moram da ga istaknem, jeste da smo uspeli da stopu nezaposlenosti u Vojvodini svedemo na 7,4%. To je istorijski najniži stepen nezaposlenih, najniža stopa nezaposlenih u proteklih 30 godina i naš sledeći cilj biće da se približimo najnižoj stopi nezaposlenosti nakon Drugog svetskog rata, koja je u izmenjenim društvenim okolnostima ostvarena 1979. Već smo sada na nivou iz 1988. godine, dakle pre veoma teškog perioda 90-ih, ne manje teškog početkom 2000-ih i veoma izazovnog perioda iza nas, perioda koji je obeležen globalnim ekonomskim poremećajima koji su nastali nakon početka rata u Ukrajini. Verujem da ćemo pozitivne trendove održati i one u industrijskoj proizvodnji i one u poljoprivrednoj proizvodnji, veoma ohrabrujuće trendove u turizmu, u rastu broja onih koji dolaze u Vojvodinu, posebno u rastu broja onih koji nisu građani Republike Srbije, a dolaze u Vojvodinu. Imamo rast u 2022. u odnosu na prethodnu godinu od čak 110% kada je reč o inostranim turistima. Očekujem nastavak dobrih trendova, uprkos velikim izazovima. Srbija je jedna od zemalja koja je uspela da održi pozitivan trend kad je reč o rastu BDP-a i kad je reč o osnovnim ekonomskim pokazateljima. Ne sumnjamo da će problema biti, ali je jasno da se Srbija uz dobre makroekonomske mere i uz veoma snažnu privredu veoma dobro drži.